Rešenja o porezu na imovinu dostavljaju se i elektronski. U Pirotu su na taj način 2020. dostavljena 123 rešenja, prošle godine oko 950, ove godine 3 puta više. 2910 rešenja je dostavljeno elektronski u elektronsko sanduče. Korisnici portala e-uprave mogu izborom odgovarajuće opcije na portalu da se opredele za dobijanje obaveštenja putem SMS poruke ili elektronske pošte i to obaveštenja o prispelom rešenju. Od 1. juna funkcioniše i nova elektronska usluga u ovoj oblasti preko portala lokalnih poreskih administracija za korisnike koji imaju kvalifikovani elektronski sertifikat. Fizička lica, preduzetnici, pravna lica imaju mogućnost da elektronskim putem podnesu zahtev za izdavanje elektronskog uverenja kojim se potvrđuju činjenice iz evidencije lokalne poreske administracije o imovinskom stanju poreskog obveznika, o zaduženjima, izvornim javnim prihodima, o izmirenosti obaveza. Uverenje koje odnedavno može da se dobije uz nekoliko klikova znači u mnogim segmentima. Ta uverenja su potrebna kada građani apliciraju recimo za subvenciju Ministarstva poljoprivrede, za oslobađanje od PDV-a ili za neka socijalna davanja. Privredi su opet potrebna ta uverenja kada se prijavljuju u APR-u, odjavljuju u APR-u ili u registru ponuđača. Do sada su građani morali da idu na šaltere lokalnih poreskih administracija, da plaćaju u bankama ili poštama odgovarajuće takse, opet da idu po ove potvrde. Sada sve to mogu uz par klikova elektronski da urade na portalu lpa.gov.rs. Korisnici dokument dobijaju u elektronsko sanduče najkasnije u roku od 8 dana od podnošenja zahteva, navodi Jovanović. Uvođenje elektronskih usluga važan je deo reforme javne uprave u Srbiji, koju podržava Evropska unija.